Radite. Ja ne radim, A suprug? ni on trenutno ne radi. On radi? Ne I on ne radim. radi? Ne. Kako živite, gospođo? Pa dečji dodatak primam socijalno, ne, znači samo dečji i kao, pošto se ja vodim kao samohrana majka, ovo je vanbračna zajednica. Mi nismo u braku. A vi jeste učili neku školu, Da, nešto? trgovačku sam završila. Šta? Trgovačku Aha. sam završila srednju. Jeste radili nekad negdje? Nisam nigde. A suprug? On je radio, pa sad neko vreme ne radi. Ima na Mali most svoju radnju, SZT motor se zove. A čime se bavi, šta je on Pa završio? popravlja motore, auta, svašta nešto oko tehnike ovako. Da. Teško. Pa teško, nije lako. Kiri ovde plaćamo, sve znači troškove. Koliko dece imate? Pet. Koliko se deca ide neko u školu ili... A danas, jer je 8 godine, idu u školu. Drugi raz. Najmanja 9 meseci. Dobijate pomoć, supruga dobija pomoć neko. Zdravo, Malicka! Pa, od nikog nemao pomoć, jer i moja majka je pre 2 meseca operisala karcinom dojke. Ona je u Nišu, tate je u Jagodini, oni su razvedeni. Od nikog nemamo pomoć. Moja majka, kažem, do sad je bila na hemoterapiji do pre neki dan. Suprug, je li ima neke svoje roditelje? Roditelji su u selo, da. Pa ovako šalju, mislim, namirnicu ovako, osnovno nešto. Teško je. Pa jeste. I šta sad grejete samo? Pa grejemo sa šporetom, znači ovamo ima tamo kuhinja i ovde ova soba. A je li imate i tamo za grejanje ili ovim šporetom sve greje? Ne, po ovim šporetom apsolutno sve se lepo zagreje, onako. Zagreje se, prijetno, tako. Da. Grejalica je ovde, znači to nije moglo nikako da zagreje. A mnogo je bilo hladno napolje ovih dana, mnogo. Dobro, ali grejalica, treba platiti struju. Pa da. Troškovi su veći nego što imate prihod. Pa jeste, jeste. Vi ste radili negde u... Nisam ja nigde do sad radila. Pa i pokušavate da radite negdje, jer nema ko ja desa. Ja 26 oču... godine imam, pa da vidimo s detom. Imam još malo da poraste ova malecka, pa u vrtić da ide, pa bi ja nešto našla da radim. U vrtić niko ne ide? U vrtić ne ide niko, da. Ne možete platiti? Pa, privatno ne možemo ovako da ih, ne znam. Vi čuvate, vi... Da. Vi da. Čuvate, vi kuvate, vi spremate. Da, sve. Da. Odakle ste? Ja iz Sopota. Iz Sopota? Aha. A suprug? I on isto. Ljubav i Sopota. Pa, u Sopotu imam baku gore, ono, ima oko 70 nešto godina. Jel I ono mi isto neka pomaša. Zemlja, nešto da, da obrađujete zemlju, da radite nešto? Pa ništa. Ništa nismo... Kako se zovete vi? Tamara. Tamara. Prezime? Vlatković. Kako? V. Vlatković. A Vlatković je suprug? Dejan Đorđević. Pa ide on, se bori nešto da radi? Pa, do pre mesec dana je radio. Međutim, sad hladno vreme i onda zimi nema posao ništa oko motora i ovako. A on sam ima svoju radionicu ili? Da, da, pa plaća i tamo kiriju. 100 evra. I plaća kiriju? Da, 100 evra. Jel radio negde u nekoj firmi nešto? Nije do sad ništa, nigde. On je završio tekstilnu u Bogušnici. Tekstilnu? Da. Pa u prvi maj da ga... Pa mesto. Da nađemo mesto. Ako nešto može, nešto, ne znam. Ja ne mogu sad nikako, jer djeca su u punoj obaveze kući i nije jedno. Jel bih hteo on da radi? Da se zainteresujemo negde da radimo. Šnajder, šta je? Pa hteo bi, bilo šta nešto. Hteo bi. Dobro, hajde, pitat ćemo. Važi. Da vam pomognemo. Važi. A, evo ga, dečko. Luka. Kako se zoveš, mali? Luka. Dobro, 4 devojčice i dečak. Da, da. I koliko su ova mala? 9 meseci. A, sledeća? 5 godine, 6 godine i 8 godine. A dečak 3,5 godine. Kako se zovu? Aleksandra, Danica, Jovana, Nikolina i Luka. E, dobro. Mislim, nije dobro, ali tako je. Prijatno. Važi. Čuvajte se, borite se. Važi, hvala. Prijatno. Ćao. Drevo, maleni. Ćao. Ćao. Ćao.